živimo i radimo u pozaposlene jako lošem sistemu. Zakon o radu ovakav kakav jeste je loš i u većini slučajeva na strani poslodavca, to jest vlasnika kapitala. Ono malo zakona koje na strani zaposlenih se jako često ne poštuje i zloupotrebljava. Postalo je normalno da poslodavac ne plaća bolovanje, ne dozvoljava zaposlenima da koriste odmor i kada zaposleni na jedvite jade dobije odmor, isti ne bude plaćen. Topli obrok je misaona imenica, prevoz takođe. Iako kod određenih poslodavaca ima dobre prakse, u marketima, prodavnicama i ugostiteljskim objektima to definitivno nije slučaj. U ovim objektima i kod tih poslodavaca situacija je katastrofalna. Po dan, dva odmora mesečno, bolovanje ne postoji i u tim slučajevima neretko se preti otkazom. Daju minimalne zarade, a u nekim situacijama zaposleni na ruke poslodavcu vraća određeni deo zarade. Minimalna zarada je zakonom propisana za određeni broj radnih sati u mesecu. Za 22 radna dana, po 8 radnih sati, minimalna zarada je 40.480 dinara. Vlasnici marketa i prodavnica daju minimalne zarade za 28-29 radnih dana, gde radni dan nikad ne traje 8 sati, već neretko i 10 sati. Minimalac za 29 radnih dana od 8 sati je 53.360 dinara. Za 9 radnih sati dnevno minimalac je 60.030 dinara. Ovo ne da nije zakonito, već je zločin prema zaposlenim. Poslodavcima na ruku ide i strah zaposlenih. To što posla u ovom gradu gotovo i da nema. Ali ponajviše im na ruku ide to što se ćuti i sve to trpi. Pre dve godine sam kao odbornik na Skupštini sve ovo izložio i za ovakvu situaciju pitanje uputio inspekciji rada uz kritiku da ne rade svoj posao. Odgovorili su da je moja tvrdnja da ne rade svoj posao u najmanju ruku netačna, da su imali 463 nadzora i da su podnete 33 prekršajne prijave. Da li je bilo prijava od strane zaposlenih? Čisto sumnjam. Skoro sam imao situaciju da je nakon prijave inspekciji za bezbednost i zdravlje na radu inspektor rada nekoliko dana prijavio posetu, da je umeđu vremenu sve prijavljeno jako loše ispeglano, da i inspektoru nije predočeno pravo stanje i da na kraju nepravilnosti u radu nije bilo. Sistem je zakazao i cenu materijalne koristi pojedinca plaćaju zaposleni. Zaposleni nije rob i za dostojanstvo, pravo zaposlenih i pravo svih nas ugnjetavanih ćemo se bez pardona boriti. Dajte nam šansu, podržite nas u borbi za sve nas i zaokružite broj 3 na lokalu Pirot protiv nasilja, i broj 7 na republičkom nivou i Srbiju protiv nasilja.